E sad, udruženim snagama, koleginica urednica Brankica i ja spremile smo dvostruku temu jutra. Čuli ste malo pre sportsku priču, sada se selimo polako u pozorište, u umetnost. I ovoga jutra odradit ćemo samo kratak uvod, pa ću vas onda odmah zatim upoznati i sa mojim gostom ovog jutra. Pozorištancima Slačak iz Bijeljine organizuje i priprema veliku premijeru predstave Bubice u Bijeljinskom centru za kulturu. O ovome u temi jutra razgovaram sa članom ovog umetnika. To je projekat koji traje već neko vreme, ali je Maslačak potpuno neka druga stvar u odnosu na ono što ste pre radili. Čula sam malo pre u neformalnom razgovoru da ste imali, da ste dobili novog režisera, tako da... U pozorištu za djecu i sada je penzionisan i piše tekstove, jel da? Da, mislim, Bubice same po sebi, to je jedna jako zanimljiva tema. Naročito će biti zanimljiva roditeljima. Imaće u svakom slučaju da vide nešto potpuno novo, jer od režisera dosta zavisi to. Tekst je tekst, ali... Komadu za decu, jel tako? Tako je, da. Znači, priča je interakcija roditelji. Imamo da vidimo o čemu se radi na osnovu samog naziva. E sad, reci ti meni, kakvi su tvoji lični utisci vezano za sve to? Jel misliš da ste... Iće djeca da gledaju i da upijaju, tako da je mnogo stavi našo, ima neka pouka i nešto što oni mogu da na kraju da nauče iz te predstave. Najpre da se informišemo kad, kako, gde, o čemu se radi, ovo nije nova stvar. Ja to znam, ali ja sam novajlija pa moram da pitam i radi sebe. Nova energija i novi sastav, je li tako? Tako je, da. Dobro jutro, Ana. I onda splet okolnosti i generalno u svakidašnjem bračnom životu. Bubice već onako i daje neku... Možda to kako treba da postupaju pred decom, je li je to možda svrha svega ovoga? Pa suštinski... 10 godina unazad, je li tako? Da, otprilike. E, dobro. Kakvi su odjeci ljudi? Je li se promenila malo ta struktura u smislu ko dolazi, ko vas prati? Kakva je sad kategorija? Da li je mlađa, da li je starija? Rekao si mi da dolaze roditelji sa decom, ali u odnosu... Ne znam koliko si ti uopšte u... Ti si kada došao u pozorištance? Pre 10 godina, je li? Ma ne, malo... Malo kasnije. Malo kasnije sam. Ljudi koji radite na projektu primećujete u smislu odziva ljudi? Najzanimljivija stvar kod... Znači, djeca koja su gledala predstavu sa 4-5 godina, možda im neće više biti interesantna kad budu imali 9 ili 10 godina i oni idu na neke druge, recimo, turna i to se tek osjeti kad odeš kod nekog u goste. Da, i kad odeš u mjesto... Ti si do duše i rekao sada da je to sada znatno bolje. Da. Znači, radilo se na kvalitetu programa. Treba da odrasle i za djecu koji gledaju predstave, jel da je namenjene njima. Mislim da je egzotično jer se dešava nešto što definitivno pozorište je nešto živo. Nešto gdje možete da osjetite stvarnu energiju i gdje djeca mogu to... Centru za kulturu Bijeljine, je li tako? Za ovu konkretno predstavu imamo predstavu Čarobni ormar, a sljedeće nedelje se vidimo sa Bubicama. Skoro sat vremena, bez ikakvih problema. Čudno je to, složit ćeš se baš zbog tih digitalnih sada naprava koje koriste, koje su deci pristupačne, da im živa slika drži pažnju. Jel negde to drugačije bilo držati, pogotovo treba detetu držati pažnju, ako se radi o uzrastu 4, 5, 7 godina, to je sve kod njih varljivo i fokus je svuda negde. E sad, ono što sledi iz svega toga... Vjerovatno si bila nekad na nekom koncertu. Razlika je između... Ovako, kolege mi javljaju da imamo još minut, dva vremena za kraj. Reci mi samo, jel idete, imate karavan ili... Ostajete samo u... Puno ti hvala što si izdvojio vreme za naš jutarnji program. Eto, Bubice, nedelja 12, Centar za kulturu. To je bio moj gost, glumac Marko Toljević.